Istraživanje od 1997. do 2007. godine ukazuje da se svaka druga osoba u Srbiji ne osjeća dobro i pati od blagih simptoma depresije. Kod 4,4% žena i 2,4% muškaraca dijagnostifikovana je depresija, a 55,8% građana Srbije prijavilo je teskobu, napor i umor. Podaci sa Instituta za psihologiju Filozofskog fakulteta u Beogradu pokazuju da je 42% učenika srednje škole anksiozno. Brojni su faktori koji utiču na mentalno zdravlje, sredina, odnosno okruženje, uslovi rada, traumatska iskustva kao što su gubitak i zlostavljanje, kao i zloupotreba alkohola i psihoaktivnih supstanci. Svetski dan mentalnog zdravlja obeležava se od 1992. godine, a ovogodišnja tema je mentalno zdravlje na radnom mestu. Potrebno je da to okruženje bude pozitivno, znači da bude jedna saradnja, jedna prijatna atmosfera, jedna sredina saradnje, pomoći uzajamne, jer to se jako reflektuje ukoliko su sve te negativne stvari se dešavaju na radnom mestu, one se reflektuju na ceo život pa i na mentalno naše zdravlje, tako da je na neki način ovo neki apel prosto i poslodavcima, menadžerima i tako dalje, da mnogo više razmišljaju o radnicima, o tome u kakvoj klimi rade, jer to se u krajnjoj liniji ne samo na njihovo zdravlje da reflektuje, već se reflektuje i na produktivnost rada. Ja radim u svojoj firmi, iskreno da kažem, i trenutno ne bih mogla da kažem ništa negativno vezano za posao i da on direktno utiče na moje psihološko zdravlje. To može dodatno da utiče na vas kao čoveka i samim tim utiče i na vašu porodicu, jer ako vi dođete kući nervozni jer su vas na poslu iznervirali, normalno da će vaša porodica da ispašta za to. Pogotovo danas, kada ljudi okom treptaja ostaju bez posla, kada nemate radnog vremena, radite od jutra do sutra za neku mizernu platu, znači to okruženje sve utiče. Ako niste mentalno jaki, znate onda šta radimo i kako radimo, nažalost. Prema broju samoubistava, Srbija je na 13. mestu u svetu, a mentalni poremećaj, depresija i zloupotreba psihoaktivnih supstanci uzroci su u više od 90% slučajeva, tvrde stručnjaci.